Šestu godinu zaredom najbolji srpski teniser Novak Đoković plasirao se u polufinale US Open, ali za plasman u finale poslednjeg Grand Slam turnira sezone neće igrati protiv saigrača iz Davis Cup reprezentacije Janka Tipsarevića. Istorijski duel dvojca srpskih tenisera u polufinalu Grand Slam turnira izmakao je za dlaku. Tipsarević je odigrao jedan od najboljih mečeva u karijeri protiv Davida Ferrera, vodio sa 2-1 u setovima, imao brejk viška u odlučujućem i bio na 2 poena od pobede, ali je istrajni Španac posle 4,5 sata izvanrednog tenisa triumfovao u tajbrejku petog seta. Da sam zadovoljan kako sam igrao, jesam. Lopte je okrugla, ovaj godin sam spašavao meč lopte sa Stepanikom u Davis Cupu u Stuttgartu, onaj koji sam osvojio, u drugom kolu sam spasio 4 meč lopte i... Tako da, to je sport, to je tenis, nisam u tenis, nego imao sam i sport, imao se ovo dešava, ali... Ja kao osoba, generalno, uvek se sutradan lošije osjećam. Danas jednostavno sam... Sve me boli, jako mi je teško, obe noge mi se bukvalno raspadaju od bolova, tako da... Ne razmišljam toliko sada o meču, ali mislim da sutra kad budem ustao će mi biti jako teško. Par sati posle Tipsarevića na teren je izašao Novak Đoković i nastavio impresivni niz pobjeda u Njujorku, gde je dobio 18 od poslednjih 19 mečeva. Duel sa Juanom Martinom Del Potrom trajao je više od 3 sata, iako je Đoković i peti meč na ovogodišnjem US Openu dobio bez izgubljenog seta. Sam drugi set trajao je neverovatno 84 minuta, a Đoković je u pojedinim trenucima delovao kao da nema lopte koju ne može da vrati, pa je Argentinac, koji je takođe igrao odlično, često delovao kao da se pita šta sve treba da uradi da bi osvojio poen. Đoković se tako plasirao u svoje 10. uzastopno Grand Slam polufinale, čime je izjednačio uspeh legendi Ivana Lendla i Roda Lejvera. Jedini bolji od njih trojice jeste Roger Federer sa 23. Sad sam u još jednom polufinalu, to me izuzetno raduje. Mislim da sam danas odigrao svoj najbolji tenis kada god je to bilo potrebno, tako da eto, ja se iskreno nadam da ću nastaviti u istom ritmu. Polufinalni mečevi igraju se sutra. Pored Đokovića i Ferrera sastaju se Andy Murray i Thomas Berdych.